Umazani testom i brašnom uz sjajnu atmosferu i druženje, učenici osnovne škole Mića Stojkovića probali su se u ulozi pekara i rešili da naprave peciva specijalno za decu iz Zvečanske. Ne samo da su pokazali umeće i timski duh, već su u pekarski centar Le Safre došli da učine lep gest, ali i da nauče nešto. Tu smo da naučimo neke novosti uopšte pekarstvu, kao i da pomognemo našim drugarima iz Zvečanske, da se svi jednostavno osjećamo bolje. Mi da naučimo nešto, a oni da imaju srećnije malo detinjstvo. Ovde sam da bih naučio zapravo da pravim testo, hleb i... Pa da mjesimo kako se pravi pletenica i sam proces stvaranja hleba i peciva. Da i mi možemo nekome da pomognemo. Stvarno je dobar osjećaj. Kada znate da nekome pomažete i stvarno se zabavljate. Radionicu su organizovale kompanije Le Safre i Don Dona. Pored humanosti, jedan od ciljeva je i da se učenici upoznaju sa osnovama pripreme hleba, kao i sa samom pekarskom profesijom. Kuvari su recimo po rezultatima Infostud analize iz avgusta ove godine vrlo tražena kategorija i vrlo traženo zaposlenje. Pekari su rame uz kuvare, tako da ove godine želimo da ispromovišemo i pekarstvo kao poziv. Da ćemo u sklopu nedelje hrane i dana hleba organizovati donacije 15 ustanova širom Srbije. Cilj nam je da osim materijalne pomoći takođe i pomognemo deci da se razvijaju u obrazovnom smislu. Već nekoliko godina Svetski dan hleba obeležava se uz različite aktivnosti namenjene deci, a ujedno je i prilika da se skrene pažnja na problem bacanja hrane, jer se samo u našoj zemlji na godišnjem nivou baci oko 250.000 tona hrane. Nikolina Berga, televizija Pink.